Mateja Matijević, ovonedeljni vođa, nastavio svoju podelu budžeta i došao do Anđele Đuričić. Anđela mali budžet, o njoj sam totalno promenio mišljenja, a družili smo se toliko meseci. Ona je neko ko može da bude 45 meseci, da bude naštelovan, mislim da možeš da foliraš bez problema. Dosta si slagala i kada je naš odnos u pitanju, nemam lepo mišljenje o tebi. Razluđivala si me, želeo sam da udaram glavom u zid, želela si od mene da napraviš najgore. Mislim da si lažna i kvarna, video sam to u više situacija. Podsmevaš se ljudima, video sam da imaš kvarnoću, da nisi čestita i poštena, ali to je tvoje pravo, bolje da si foliran nego da pokažeš svoj pravi stav. To što si ti navuka gnev na mene, to je nešto drugo, govorio je Mateja.